Pozdrav svima ljudi, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u specijalan video. Znači ljudi, kao što vidite i po naslovu klipa i... Ko je to mojmo? Znači ljudi, kupio sam novog psa po imenu, kako se zoveš? Moju ili Ivan? Po imenu Benny ljudi, znači Benny se zove pas, dosta sam razmišljao kako da ga nazovem. Pa eto, Benny nekako mi je onako baš full. Inače ljudi, on se sad jako boji zato što redko ga ubacujemo u moju sobu, ali tu je drug me snima, tako da mogu da se uplaši. Inače ljudi, u pitanju je engleski cocker spaniel, znači ja da sam uspio da ga nabavim, znači non stop zovem, kažu nemoj, ajde skoči ovdje, hop, neću da ga moči, ajde spustit ćemo ga, ajde, pa gdje si ti, doći, nemoj te smrdljive noge da mi režeš, doći, nemoj pišati, ne, do osoba. Dođi. Znači ljudi, ovaj kjer je bukvalno samo za igru. Dođi, pa gdje si ti? Znači stavljao sam već slike na Instagramu s njim. Dobro, sad to mu spalio ovdje previše. Stavljao sam već slike na Instagramu sa njim i dosta vas mi pitalo kako se zove to. Znači Benny se zove i sad će da piša Benny. Nemoj, nova soba. Nemoj. Cvili nešto, ne znam šta mu je. Inače ljudi, znači ovaj kjer je samo za igru, znači non stop se igra, sprda se ovo, ono već je počeo da laje, ne znam gdje mu je sad igračka u drugoj kući, da? Pa gdje si ti? Če da ga pokažem skroz dizajn, ne znam što cvili, vjerovatno zato što je tu drug pa se uplašio, pogledaj. Dobro, izvini. Dobra. Če da mu nađem neke pilava da grize, dođi, ajde, ks. Dođi, grizi masku, ajde. Inače naravno kad poraste, znači iću ono normalno snimati sa njim vlog, pobureti to, tako da... Nemoj dole patike. Jel bi fora sad se popiša na patike ili si... Ne! Gdje si ti? Ojo! Gdje si bre? Pa šta je? Znači ljudi, ne znam, malo se uplašio. Jer kažem, redko ga ubacujem u ovu kuću. Trenutno ga držim u kući, ali... Kad poraste malo, znači on još stane, ima 2 mjeseca tek. Dođi. Malo ga zezuju bube, non stop mu stavljam prašak, evo ovako ću ga sniti. Ovaj, kad poraste malo za nekih 2 mjeseca, onda ću ga u dvorište. Sada ću da se upišam. A lako se upišaš na moj krem, nemoj, ti si dobar, nemoj. Znači ljudi, presla da kikerić, pogledajte. Znači ljudi, kažem za nekih 2 mjeseca, eto već ću početi snimati onako vlogove sa njim, ićemo po burek i sve to. Inače, već i sad jede sve, znači jede sir, jede i salame obožava. A? Pilav. Pilav ću mi isto spremiti, tako da ljudi, nadam se da vam se sviđa kjer, nadam se, kako se zove, da ćete uživati u vlogovima sa njim. Znači još jednom cocker spaniel, engleski u pitanju, uši su mu, znači, previše velike, pogledajte ovo. Uplašim se dosta ljudi, ali... Evo. Gdje si ti? Ajde, popiški se na krevet, može? Popiški se slobno. Tu će Simi da spava, popiški se malo da bude sveš. Doći. Ljudi, sad on ovdje istražuje zato što bukvalno jednom sam ga samo ubacio kod mene u sobu. Šta si ubacio? Znači ljudi, Benny, bit će sprdnje sa njim, bit će vlogova, svašta, tako da nadam se da vam se sviđa kjer, obavezno lupite like u znak podrške zato što ljudi, polako se vraćaju na YouTube, pa će biti onako dosta dobrih klipova. Vidite, prvi put me diže, ne kontam, uvijek grize. Ok ljudi, eto ja mislim da je to što tiče ovoga klipa, to je bio engleski cocker spaniel, moj novi ljubimac. Tako da eto ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video. Tako da eto ljudi, nadam se da se sviđa moj novi ljubimac, a mi se vidimo sutra u novom klipu. Do tad, veliki pozdrav s njima, šta se ljudi kaže za kraj, pt. Ćup! Ojo! Dobro bulje, znači. Aj makni jednom, mislim kjer da makni. Neću, uložim se. Ops. Lepe papuče.